početak školske godine, da li ste popunili sva odeljenja i upisali učenike po tekstu konkursa i da li je bilo tehnološkog viška? Ja bih najprije samo da iskoristim priliku da vama čestam jubilej koji ste proslavili pre dva dana, 20 godina postojanja uspešnog rada i da vam poželim da samo tako nastavite i da dugo trajete. Da, školska godina je počela redovno, mi smo upisali sva odeljenja, popunili sva mesta, U prvom razvodu imamo 111 učenika, to je oko 28 učenika po deljenju ukupno u školi 446 učenika i kažem da kustim drvo ko školska godina počela redovno, bez ikakvih problema, ovaj, svi uslovi se stekli za početak godine uspešni i tako. Recite nam, pitanje tehnološkog viška vezuje se za sve manji broj učenika. Vi kažete da ste upisali po tekstu konkursa, da li ste imali nekih viškovi i da li su oni, da kažemo, raspoređeni onako kako to predviđa ministarstvo? Ekonomska škola Pirot, evo kako sam ja direktor, to je šesta godina, Imali smo samo jednog tehnoloških viška pre tri godine, to je bio pedagog. Ove godine jedna profesorka iz Francuskog je imala četiri časa tehnološki višak, to smo ušpešno realizovali u nekoj drugoj školi, tako da, kaže, tih problema nismo imali, s obzirom da smo svake godine upesivali sva odeljenja. E, naprotiv, naša škola je uvek, ovaj, s obzirom da je da, da, da došla do smene generacija, ljudi su dolazili u penziju, Naša škola je primala tehnološke viškovi iz drugih škola, odnosno popunjavala svoja slobodna radna mjesta. Tako da, eto, kažemo, sreću tih problema nemamo. Odlično je sada da kažemo o oni koji rade u školu, na, u školi je nastavni kadar, kako se oni edukuju, s obzirom da je to jako važno da prate sve trendove zbog ovih novih generacija i modernih tehnologija i praktično da kažemo završen je taj prvi petogodišnji ciklus edukacija koji će uticati i na dobijanje licencije. da. само така да тоа не е први циклус, значи циклусот трае 5 година. У толку тие година свак, 5 година сваки професор мора да, да се купи 100 бодова овој образование во установе. Тај циклус е завршен јуно ове године, е сад нови циклус. Овој у склопу тога, а све због потреба да се професори одукују да буду овој савремени да пратат тренатове да што поле со децом. Овој ми сме веќе заказали семинар дводневни, значи он ќе биде реализован почетокот на ноември, сада не кажам точно датум, не сеќам се. kažem, dvodeni seminar, gde će svaki profesor koji pohađa taj seminar dobiti 16 časova obveznog stručnog usvršavanja. Kaže, em što je to obveza po zakonu, to je zaista i neophodno da bi se radilo sa decom, da bi se pratili savremeni trendovi obrazovanja, nastave, uslove i tako dalje. Tako da mi svaki godin imamo seminare, i najpovoljnije varijante je kada seminar bude organizovan u samoj školi, jer to da ne, ne iziskuje troškove oko dnevnica, oko službenih putovanja, oko možda smeštaja, već uh, se tu dobije niža cena i onda odjednom 30 profesora i stručnih saradnika prođu taj seminar u same škole. Tako da kažem, mi pratimo trend, uh, naravno u dogovoru sa so stručnom službom i planom stručnog osvršavanja koji su napravili profesori, mi biramo odgovarajući seminar, pošto postoje pet nekih oblasti iz kojih se uzimaju seminari, naravno treba se šaraju ti seminari da se svake oblasti uzme po neki seminar, tako da kažem, to dosta ovaj, odgovorno i pedantno radimo i svi profesori dobijaju te svoje sate. Ono što takođe jeste trend, nešto o čemu govorimo poslednjih godina, jesu projekti i tu imate, da kažemo, i aktivnosti i rezultate. E pa mi smo tu priču ušli, malo neće da kažem nesprini, ali nismo bili stručni za to. I priča je krenula neko spontano sa jednom školom iz, iz Gabrova, iz Bugarske, to je pro, profesionalna gimnazija za turizam i gostetstvo, Penčo Semov. Ovaj, kažem, krenulo je nekako to, Ето, из некој разговор е кренуно, покушали сме прошле године и добили проект. Тај проект е реализован од прошле године, од 1. јуна до 30. маја ове године. Кажем, изузетно успешно реализиран проект. проект. Велики бенефит и за школу, која сега налази на мапи Евроскија Унија и Разбус Плуса, али велики бенефит и за децу која со том деца кои се учествувале во тој проект. Деца се биле две недели во Бугарској, таму радиле во тој европски пошто после Бугарска и унија. Ovaj, deca su se izvjetno pokazala, izvjetno radila, prezdovoljni smo i mi, i deca, i naši partneri iz Bugarske. Ovaj, pošto je to tako lepo prošlo i proteklo, ovaj, mi smo se adovatili u koštac sa novim projektima, aplicirali smo trenutno za još dva projekta ovaj, i očekujemo za, za tada projekta ovih dana i rezultate, jer je bila predaja februara ove godine, rekli su da će biti avgust i setebra ovaj, rezultati tih konkursa. Jedan konkurs je, da kažem, manji, mada nije mali. U tom konkursu učestvuje šest škola, dve su iz Srbije, i, znači tri su zemlje u pitanju, svake, škole ide, svake zemlje ide po jedna osnovna i jedna srednja škola iz Srbije, srednja škola je ekonomska škola Pirod i jedna osnovna škola iz Požarevca, dve su škole iz Rumunije i dve škole iz Bugarske. Tako da, kažem, očekujem ovih dana rezultate tog konkursa. To je iz neke oblasti K229 partnerstvo u školskoj razmini. Вредност проекта е 99.322 евра и кажам, ето, свако дано очекуваме, имаме неки наговеште, да да е овој преку бугарска амбасада имаме неки инфор... преку румунска амбасада информации информација да ќе проектот проќи. Али ајде да напишеме напред. Други проектот кој е, е велики проект, на ко... на кој сме ми партнери и могу слободно да кажам ако тоа буде прошло да ќе наша школа добити еден од најчих проекта кој ако не и најчих во Србија. Овој Тој е проекат, че е носи од Организација из Затине, из Грчки. Проектот е Мобилност стручног образование за земје, проширење и Африке. Укупно по тој линии е одвоено 2 милиона евра, не само за тај проект, него за целуто линију. Партнери у тоа проекто су Француска, како некој из Евроски Уније, а со земје проширење од Балкана, Грчка, Србија, Црна Гора, Бугарски и да. Така. Значи огромен проект каде би наша школа била некаков ресурсни центар за обуку наставници и студентски саратници од други школи и со обзир таа организација која носи од проекти за тие, 70% од сите проекти из Грчка ја добила таа организација, така оди има позитивни овие сигнали дека ќе тај проектот пројти и едва чекаме резултате. И пренеки дали сме добиле писмо на намерава. ta linija nije vezana za škole na neki direktan način, ali to je linija za mlađu za mladu i omladinu i tu smo takođe ovaj jer bismo namerama gde bi bila razmjena učenika sa odnosno mladih sa, sa jednim obrazovnim centrom iz Bugarske. Praktično vidite sad to što pomenjete, znači nova iskustva i razmenu znanja ne samo učenika, već i nastavnog kadra. Da, ja sam kažem kad smo krenuli prvi put, to, to je bila totalno nepoznanica za nas i usli smo sa nekim strahom kako, će svet, kako ćemo mi to da iznesamo, jer lično ja i moji najbolji saradnici nismo za to sručni, ali kad, dok čovjek nuđe ne u neki problem, neće ne da ga reši. O, ovaj, tako da smo mi se borili godinu dana i to, posle tog projekta smo bili izuzetno zadovoljni. O, ovaj, i shvatili smo, ja što sa bio lajk like kada su projekti u pitanju, ali sam shvatio da to kažem, donosi mnogo pozitivnih stvari i za same nastavnike, i za same učenike, i za školu kao celinu. I zna da ministarstvo prosvete daje punu podršku školama koji će osvoriti projekte i da je to veliki plus za škole koje dobiju takav projekat. Tako da nastavljamo dalje i dalje. Mi vam u svakom slučaju želimo da budete uspešni u svim ovim projektima, prvo da dobijete naravno saglasnost, a zatim i sredstva da to realizujete. Da bude uspešni kao vi što ste bili ovih ovaj 20 godina. Kada smo ovi ovaj prvi prebolili uradili, ja se nadam da ćemo biti uspešni i ovi. Ovaj. Samo čekamo rezultate. Sigurno, hvala na vašem vremenu. Hvala i vama Eto, Boro, čuli smo detalje i ono što ostaje da kažemo, znači, s obzirom na ovaj projekat koji je realizovan i sledeće koji će, nadamo se, biti, ono što jeste važno da učenici i nastavnici dobijaju mogućnost da razmenjuju znanje i iskustva ne samo sa školama u Srbiji, već i šire u regionu, praktično, da kažemo, i delom i u Evropskoj uniji.